Predstava U svetu postoji jedno carstvo u režiji Dragoslava Parezanovića premijerno će biti izvedena na Valjevskoj sceni Centra za kulturu. U petak od 20 sati najavljeno je na današnjoj konferenciji za novinare. Kako je inicijator projekta rekao u najavi, predstava prikazuje priču o prijateljstvu i ljubavi. Ovo je priča o vremenu, trajnosti i promeni i na kraju priča o oslobođenju. 14 godina smo napisali i uradili predstavicu Tetku ti tvoju. Posle toga smo radili U plamenu strasti Ivana M. Lalića i kasnije smo napisali i uradili predstavu Pi Parkić. Želja nam je bila da se pre svega mi lepo igramo i da tu igru i energiju prenesemo na publiku. I evo, ponovo smo se okupili, ovaj put je predstava U svetu postoji jedno carstvo. Za nju je zanimljivo da je preko 30 mladih ljudi učestvuje u ovoj predstavi. Pored glumaca Jelene Mađarević, Vesne Radivojević, Snežane Šestović, Šelet, Ane Marković, Jasmine Obradović, Ivan Pantić, Ivan Trbović, tu je podrška i starijeg iskusnijeg glumca Ljubivoje Bube Marković. Iza nas je stao Centar za kulturu i evo, mesec i po nepunih mi radimo punom parom i napravili smo jednu lepu priču o prijateljstvu i ljubavi, o te dve strane prijateljstva i ljubavi, toj prvoj strani koja je sjajna, lepa i na prvu loptu onako primamljiva, i ta druga strana medalje koja je prepuna nekih tajni o kojima se često ne priča. Igrali smo se lepo i to nam je bio pre svega negde motiv da se pre svega mi dobro zabavimo i tu energiju da prenesemo na publiku. Hteo bih da se zahvalim pre svega Milošu Smiljaniću na brzini koji mi je ispratio naše potrebe i podržao nas ispred Centra za kulturu, kao i Katarini Jašković, prijateljici na sceni u predstavama Pi Parkić i U plamenu strasti. Ovoga puta njena energija i vera bili su nam prijatelji iza scene. Naravno, svi ljudi koji rade u Centru za kulturu, bez njih ne bi mogli da izguramo ovako veliki stvarno projekat u kojem je uključeno baš dosta ljudi. Ostaje mi samo da vas pozovem na premijeru 21. april u 20 časova u velikoj sceni Domogu. Centra za kulturu. Ja sam svaki put do sada rado učestvovala u svakom njegovom projektu, njegovoj predstavi, da kažem, i kao akter, kao glumac. Tako da mi je bilo drago i ovog puta kada me pozvao telefonom i sa istom, naravno, namerom. Međutim, na moju, kažem, žalost, zbog nekih svojih privatnih problema i ostalih obaveza nisam mogla da se odazovem s te strane, da kažem, da učestvujem, da budem na sceni sa njima u petak uvečer, zbog čega će mi, naravno, biti jako žao. Ali sam zato sve što je moglo da se uradi ili da se pomogne s druge strane, baš kako on kaže, za scene sam bila tu da pomognem. Ono što mogu da kažem da mi je drago što postoje i ljudi koji prepoznaju, da kažem, rad i angažovanje mladih ljudi, bez obzira što to nije profesionalizam, ali opet neka grupa ljudi se skupila, znači da kažem, napisala tekst, uradila nešto i što postoji podrška Centra za kulturu koji, da kažem, ima razumevanja za te mlade ljude, da ne bude samo, da kažem, neka zvučna imena i samo njima izaći u susret. Tako da mi je s te strane drago da jednostavno, opet mladi, da se nasme malo, pošto mi smo mladi bili pre 14 godina, sad koliko smo mladi, još uvek to ćemo se malo, kažem, nasmejati. Ali mi je drago da jednostavno se ljudi druže, da je simpatična i priča i stvarno bit će, kažem, interesantno i nadam se da ćete doći u petak da pogledate. Jednostavno prikaz nekog, da kažem, života i ljubavi i u principu onoga što baš Dragoslav je rekao da mi jednostavno ćutimo ili svi neke tajne svoje imamo. To će jednostavno biti prikazano u petak, tako da mi je drago što ste došli i drago mi je što sam i ja ovde na bilo koji način učestvovala, da kažem, u ovom projektu. Scenariju za predstavu potpisuju Milica i Dragoslav Parezanović, a u predstavi igraju Ivan Pantić, Ivan Trbović, Dragoslav Parezanović, Jelena Mađarević, Vesna Radivojević, Snežana Šele Šestović, Ana Marković, Jasmina Obradović i Ljubivoje Bube Marković. Plamenu strasti, Pi Parkić i Tetku ti tvoju, dominantni oblik žanra je bio komedija. Zaboravio sam da pomenem radionicu stripa i animacije, to je grupa mladih ljudi koja je uradila bukvalno ovu divnu scenografiju. Gimnazijalci i studenti koji imaju svoju radionicu stripa i animaciji, koji su
doprineli da obogatimo ovaj scenu. Imamo i svoj, tako reći, hor, bukvalno oformljen za ovu predstavu, pre svega zahvaljujući Katarini, koja je okupila ljude da bukvalno imamo svoj hor za konkretno samo za ovu predstavu. Predstava U svetu postoji jedno carstvo namenjena je starijima od 15 godina. Biće odigrana u petak u 20 sati na velikoj sceni Centra za kulturu, a karte su već u prodaji.